Dobro je, dakle, gledamo citate iz domaćih filmova. Mene, ako se sete na dan bezbednosti, sete se, ako se ne sete nikom ništa, to je bila moja dužnost da radim. Imamo još mi, idemo dalje. Razumem ja vas, ali razumite i vi mene. Plaćam onu dvojicu što kopaju, plaćam dva čuvara groblja, plaćam ljude koji me obaveštavaju. Vi traže, ja samo plaćam, odakle? 20 godina radim za vašu firmu, iskopavam sanduke, vi ih samo očistite od blata, prelakirate i prodajete kolove. Izvezi ću da izgleda. Ajde, šta je, leđa te muče, matar se. Idemo dalje. Di beste, najbolji. Nemačka medicina je najbolja na svijetu. Može tamo da, može tamo da. Idemo dalje. Da se ja pitam, ja bi protirao autobus ovuda. Nije to tako loše kao što izgleda. I za kraj! Za kraj moj... Pazite, za kraj moj omiljeni citat, ali stvarno budite pažljivi da biste čuli. Jeste dobro, izdržat ćemo. Sve je pod kontrolom. Sve je pod kontrolom. Idemo na posljednji citat. Tata, ja bi ovo radio. I tata bi si imao. Dajte ponovim ovaj zadnji, samo da ga pažljivo čujemo, molim vas, bili ste mnogi. Molim, ja moram vidjeti više. Ovo mi je omiljeno. Tata, ja bi ovo radio. I tata bi si. Dobro, dobro, tata. Dobro.